Ja sam Željko Dimčić, po struci sam ugostitelj i član sam Makerspace-a. Ja sam došao na ideju da pravim drvene ručne satove. Nije to moja ideja, to već postoji, ali ja sam došao na ideju da držim te radionice gde bi najviše deca školskog uzrasta pravila te satove za, recimo, svoje roditelje, za nastavnice, učitelje. Postoji dva dela tog procesa. Prvo, pravi se narukvica i pravi se kućište. To je odvojeno. Naravno, to se na kraju sve sklapa sa već postojećim delićima koji inače se kupuju za sastavljanje tih satova, od iglica koje spajaju tu narukvicu do mehanizma koje se stavlja u kućište, staklo, kazaljke, brojčanik, sve to se sklopi, bude potpuno funkcionalan ručni sat, drven. Što se tiče tehnologije, počinjemo sa 3D modelovanjem, gde se bira model sata. Taj odgovarajući 3D model seče se na CNC-u kućište tog sata, jer je to vrlo teško ručno raditi. Taj unutrašnji deo treba da bude samo mnogo precizan. Tako da taj 3D model iskoristimo za sečenje kućišta. A kod narukvice već imamo slobodu da je mi malo isprojektujemo i napravimo onako kako nama odgovara i damo neki svoj lični pečat. Prvo sam sasvim slučajno našao na internetu šta je Makerspace, gde se nalazite, šta nudite, šta može da se radi. Tu sam video sebe, jer ipak da bi se pokrenula bilo koja ideja, potrebno je dosta finansijskog ulaganja. Ja sam bio malo ograničen sa tim, a kada sam video šta sve nudi Makerspace, video sam da je dovoljno samo da postanem član i bukvalno mi se skoro sve omogućava da nastavim da samostalno pravim to što sam zamislio. Imam skoro sve što mi je potrebno ovde. Trenutno, eto, čekamo taj CNC, kako sam dobio informaciju. Kada i to bude stiglo, ja sam kompletirao svoju, da kažemo, svoju potrebu za pravljanje celog proizvoda. Za sada, u ovim uslovima, narukvicu skroz možemo ovde da napravimo. Što se tiče kućišta, kućište dobijam napravljeno, neobrađeno, ali ovde dolazim i dalje se buše rupe i obrađuje do određenog sjaja, do drva.